A i najčešća stvar mi je kad dođem kod nekog kući, operem ruke i sad treba da obrišem ruke. Kako ja da znam koji od ovih peškira da uzmem? 19 peškira. Iako je sam sreći, ja ću da se uvatim za onaj peškir s kojim je neko malo prebrisao dupe. Ali bukvalno, znači pre 2 dana kad smo bili kod moje sestre u gostima, ulazimo u kupatilo i pored lavaboa stoje 3 peškira. 3 peškira stoje, njih je 3, muž, žena i dete, jel tako? Odmah pored lavaboa. Ja izim napolje kao, ne taj peškir. Ko what the fuck, stoje 3 peškira, otkud ja znam? Ne. Onaj tamo, znači peškir tipa 2 metra pored stoji zakačen na jednu ovakvu sušilicu isto sa strane. Velika šansa da sam obrisao facu sa peškirom s kojim je neko brisao dupe. Znači ja sam sigurno te sreće. Ili kao postoji možda neko pravilo koje ja možda ne znam, a vi znate. Ako znate, naučite me. Kako vi birate peškir? Jel kao mesto na kom se nalazi? Možda po boji ili po veličini peškira vi znate koji je za koji deo tela? Bukvalno, ako postoji neka hijerarhija na koji način se ti peškiri pozicioniraju u kupatilima, ja bi jako to voleo da znam. Ako znate neku tajnu koju mi ne znamo, molim vas, napišite dole u komentarima i da li je ovo nešto što i vas frustrira.